Legende, evo još novina, uzeo sam ovako pre, pa možda ima, recimo mesec i po dva, Xiaomi Redmi Pad 2 Pro i oduševljen sam tabletom Legende. Čekaj da ga ključamo. Full specifikacije možeš pogledati na netu, naravno. Bombica od tableta Legende, moje dragi, i baš mi se sviđa, baš sam zadovoljan s njim. Uglavnom, velika baterija, da li je 12, čini mi se, 1000 mAh, octa-core procesor, 8 GB RAM-a. Ima 4 stereo zvučnika, 2 dole, 2 gore, znači vrh se i čuje za zabavu, a i za posao možda koristi za sve Legende, moje dragi, znači Xiaomi Redmi Pad 2 Pro. Evo ovako vidite s ove strane, čekaj da zaključimo. Za njega uzeo sam i ovaj bumper, pozadi naravno ga čuvamo, evo vidi se ovdje, jer greota je Legende, moje dragi, ovaka mašinica da nema zaštitu, a uzeo sam i ovaj drugi bumper koji se otvara, evo ga, i možda se stavi tu leđa, to bi onda bilo ovako, i onda se on nasloni pod uglom Legende, moje dragi, kad se stavi u ovo. I onda ima i fora, naravno, sada ima raznih tastatura, miševa preko Bluetooth tih zajebancija, kad se stavi u ovo futrolu Legende, on može kao i mini PC da koristi. Znači, bombice ko se razmišlja za tablet Xiaomi Redmi Pad 2 Pro, vrh. Odlično drži bateriju, naravno. Kažem, ekranče nisam brisao Legende, ali evo, ima ga nekih mesec i po dva. Neka on služi dobro, dugo i u zdravlju Legende, moje dragi, i eto sve mi preporučio koji planiraju neku kupovinu tableta, nećete da pogrešite, pošto je bombica i ekran i sve, znači ja sam oduševljen. Eto to, možemo i ovo da kažemo da je za serijal unboxing i kurcoxing, nije Legende full unboxing, pošto sam ga uzeo pre nekih mesec i po dva. Ja nisam stigao da snimim, evo, ide sad video za sve pratioce, naravno, ko je nov, podržite lajkom Legende, ostavite sub. I vidimo se brzo i družimo u nekom sledećem videu. Da ste vi mene živi i zdravi, veliki pozdrav od mene i svako dobro Legende. Ćao se!